Zdravo, moje ime je Sofija i dobrodošli u novi Beauty Bank Theory video. Danas snimam video o novitetima i moje prve utiske o njima. Apsolutno to ne znači da su svi ovi proizvodi noviteti na tržištu, već noviteti za mene. I moram još jedan put da naglasim da su ovo isključivo prvi utisci, tako da možda će se neki od njih i promijeniti umeđu vremenu, ali to već čujete kako u favoritima, tako i u drugim videima. Naravno, svi proizvodi bit će podeljeni po kategorijama, sve kategorije kao i minutažu kada one počinju, možete videti dole u opisu videa. Mi kao i uvek počinjemo sa šminkom. Prvi proizvod kada je šminka u pitanju jeste ova Lumsova paleta. U pitanju je, samo piše Eyeshadow Palette i nijansa je 5 Delicious Nudes. I da, dobro vidite, ova paleta je itekako potrošena, međutim novitet je meni s obzirom da sam ju uzela od Milice. Znam da je ona jako voli i da je zadovoljna, a ja sam je koristila nekoliko puta do sada i danas imam na očima, plus šljokice naravno, ali danas imam ovu narandžastu nijansu kao i najtamniju nijansu su na očima. Ono što mogu da vam kažem da neko prvo korišćenje jeste da se truse, definitivno. Međutim, mislim da je to nešto na što je potrebno da se naviknete ukoliko planirate da kupujete jeftinije palete. Trusi se, međutim, i dalje ostaje pigment. Nije ekstremno pigmentovana, što je meni opet plus, obzirom da koliko god da se ja dugo šminkam i dalje sebe smatram početnika u smislu toga da jednostavno se ne osjećam 100% samouvereno kada je šminkanje u pitanju. Tako da ja volim da nešto ima slabiji pigment i da onda mogu da ga nadogradim. Tako da mislim da je ovo jedna odlična početnička paleta. Ima samo isključivo mat senke i možete apsolutno sve da odradite sa njom. Naravno, ukoliko želite neke šimer, šljokice, sjajne senke, potrebna vam je još jedna paleta, ali ukoliko volite te tople, nude, mat nijanse, onda preporuka za nju. Inače, mislim da je cena 300 i nešto dinara, tako da definitivno se i tekako isplati imajući u vidu koliko je povoljna. Nakon toga prelazimo na maskaru, a u pitanju je Paradise Ecstatic L'Orealova maskara. Ovo pakovanje je pakovanje koje su oni izbacili za Dan zaljubljenih, međutim imaju naravno ovu maskaru i u stalnoj ponudi. Ja sam ovom maskarom poprilično zadovoljna, osim njenom četkicom. Četkica mi se ne sviđa zbog toga što je jako velika i nema teoretske šanse da se ne umažem, tako da je nisam stavila danas jer imam šljokice i ne bi to mogla nikako da očistim. Meni, bar još uvijek se nisam snašla sa njom, naravno nastavit ću da je koristim, ali maskara kao maskara mi se stvarno sviđa. Produži trepavice, dajem tu lepu crnu boju, ja zaista jako volim crne maskare i za dan i za noć, dajem jako lepu boju, izduži ih i nekako dajem volumen, ali ne slepljeni volumen, nego kao da je svaka dlačica za sebe nešto deblja. Tako da od mene za sada preporuke, ponovo pričat ću vam više o ovoj maskari, verujem u favoritima, ali da ne bude da promeni mišljenje, vidjet ćete već vrlo uskoro. Nakon toga testirala sam i Catrice-ovo rumenilo. U pitanju je Blush Box, međutim ovo je nijansa 20 Glistening Pink. Ja sam vam u prethodnim i favoritima i testiranju noviteta pokazala ono njihovo rumenilo koje je u raznim bojama i stvarno sam oduševljena. Ovo rumenilo je samo u jednoj boji, sviđa mi se, ali moram da priznam da sam više oduševljena onim njihovim šarenim. Tekstura je ista, ovo rumenilo je takođe prelepo, u sebi se drži bukvalno prah zlatni, nisu šljokice u pitanju. Zaista prelepo izgleda na licu i njega isto nosim danas. Međutim, nekako mi se mnogo više sviđa ona narandžasta nijansa drugog rumenila. Ja sam ga koristila i kao senku i njega i ovo. Tako da definitivno su odlično. Obratite pažnju na Catrice-ova rumenila. Ali eto, ako bih morala da izaberem između ova dva, onda definitivno biram ono šareno. Sljedeće tri proizvoda su mekovi i moram da priznam da sam pronašla prvi meko proizvod koji nisam bila oduševljena na prvo korišćenje. U pitanju je njihov highlighter. Ovo pakovanje je inače limitirano, ali highlighter kao highlighter ima i u stalnoj ponudi. A nijansa je Oh Darling, u pitanju je Extra Dimensija, tako im se zovu rumenila. Pakovanje je prelepo i highlighter. Highlighter sam kupila isključivo zbog pakovanja. Našla sam ga na popustu na francuskom sajtu i kupila sam dva. Prvo sam kupila na poklon i mislim da sam ga platila 20 eura. Inače je njihova puna cijena nekih 4600, ja mislim, kod nas. Dok sam drugu kupila sebi i mislim da mu je cijena bila
15 ili 11 eura, tako nešto. Zaista je bilo na ogromnom popustu. Što se tiče ovog rumenila, ono ima nekako šljokici, rekla bih da ističe teksturu i da se više primećuje na koži nego što je to slučaj, na primjer, sa njihovim Soft and Gentle highlighterom koji ja obožavam. Tako da za sad nisam baš oduševljena, ali naravno nastavit ću da ga testiram pa ću vam pisati recenziju i pričati detaljne utiske. I za kraj, dva karmina koji, ljudi moji, su prelepi, prelepi. U pitanju je njihova kolekcija koja je rađena povodom novog Aladinovog filma. I prva nijansa jeste Radža, inače mat završnica i ono je nešto tamnije. Ja inače danas imam kombinaciju oba ova karmina na usnama. Prvo sam stavila svetliji pa mi je bio mnogo svetao, pa sam stavila tamniji pa sam onda stavila svetliji preko, tako da nemam neku proverenu formulu, ali u svakom slučaju, kao i uvek, ja zaista obožavam mat formule MAC-ovih karmina i generalno MAC-ove karmine, tako da od mene preporuka. Drugi se zove Princess Incognito i on je ta nešto svetlija nijansa koju sam definitivno češće koristila. Vuče na narandžastu blago, ali opet ne previše da onako se ne osjećam sigurno dok ga nosim. Što se tiče ova dva karmina, ponovo naručeni su sa francuskog MAC sajta i platila sam ih 11 eura s obzirom da im je to limitirana stara kolekcija. I generalno od mene zaista imate preporuku da ukoliko postoji mogućnost da naručite sa nekog inostranog sajta MAC-ove proizvode, potražite ih, jer bar što se tiče francuskog MAC sajta, stalno su na popustu, mislim, stalno imaju neke proizvode koji su na popustu i ti popusti znaju da budu baš, baš veliki. Tako da ja sam poslednjih nekoliko karmina kupila na tim popustima po 11 eura i to je definitivno mnogo, mnogo jeftinije nego nekih 2800 ili 3000 koliko koštaju kod nas. I to je sve kada je šminka u pitanju. Kada je lice u pitanju, samo dva proizvoda i počet ću sa ovim što imam nešto manje da vam kažem. U pitanju je Peeling Bean Coffee Creamy Mask. Ovo je sheet maska. Ja sam davno, davno kupila tri, ja mislim, čim su se pojavile. I nedavno sam stavila, dve sam potrošila. Ljudi moji, ovo je fenomenalna maska. Ja uopšte nisam očekivala da će mi se svideti jer ja inače ne volim miris kafe i ukus kafe, na primjer tiramisu ili tako nešto. Međutim, ovde piše porija kokos je poznata u korejskoj medicini kao klica gljiva koja raste na korenu borovog drveta. Kombinovana sa kafom arabikom, korenom borovine i klicama gljiva sprečava starenje, poboljšava cirkulaciju, elastičnost kože i hidrira. Tkanina maske je 100% prirodno vlakno i razgradivo je i čuva čovekovu okolinu. Maska štiti kožu od pojave kožnih oboljenja, sadrži enzime i aktivira prirodni kiseonik koji koža ima. I tako dalje, očistite prvo lice, onda stavite masku. Mnogo, mnogo, mnogo mi se sviđa. Prvo, sviđa mi se sama maramica, sviđa mi se kako lepo leži na licu. I drugo, ima taj miris kafe koji mi nije smetao ni malo. Jako je prijatan na licu i koža je toliko lepo hidrirana i nahranjena i bukvalno se vidi razlika u koži pre i nakon korišćenja. Tako da, znate moje mišljenje o sheet maskama, zaista se trudim da smanjim njihovu upotrebu, međutim, za ovu zaista imam apsolutno sve preporuke, meni je bilo sjajno. I samo još jedan proizvod kada je nega lica u pitanju, malo za promenu sam usporila sa njima, u pitanju je ova mlečna garnijerova micelarna voda. Ja inače nisam probala običnu garnijer micelarnu vodu, verovatno sam jedina osoba na planeti koja nije probala i nisam imala predstavu šta da očekujem od ovoga. Zapravo ja sam mislila da ovo onako malo obojena micelarna voda i to je to. Međutim, ne. Ja bih pre rekla da je ovo mleko za skidanje šminke koje je razređeno micelarnom vodom. Tekstura je definitivno gušća od micelarne vode i definitivno ređa od mleka. Tako da je ovo definitivno hibrid. Mislim da bih mogla još jedan put da kažem definitivno, čisto onako da bude paran broj. U svakom slučaju, odlična je, baš mi se svidela. Opet, zaista vam predlažem da pogledate moj video zašto ne koristim micelarne vode, kako bi vam bilo jasno na koji način ih ja koristim, ali za prepravke, tokom šminkanja, kada testiram, na primjer, samo karmin ili samo maskaru i prosto mi nije do svih butera, ulja i ostalog, skinem micelarnom vodom i za prvih par korišnje ova se zaista odlično pokazala, nisam imala nikakve probleme, nikakve iritacije, ništa. Micelarne vode ispiram, sve, to važi i za ovu, ali od mene apsolutna preporuka.
Prelazimo na negu tela i prvi proizvod koji želim da vam pokažem jeste zapravo preporuka od vas, a u pitanju je Dove Rose Peeling. Ja moram ovo da otvorim, samo da se prisjetim koliko savršeno miriše. Kogod mi je ovo preporučio, hvala mu do neba. Ovo miriše kao san. Miris je nestvarno lep, tekstura je nestvarno lepa. Ja sam inače zagledala ranije ove Dove peelinge, međutim, meni se učinilo, s obzirom da kada pogledate u pakovanju, ono onako izgleda blago, izgleda kremasto, ali uopšte nije. Predivan je na koži, taman je dovoljno gust i dovoljno jak i grub, onoliko koliko je to potrebno. Zaista od mene apsolutno sve preporuke. Što se tiče ovoga, moram da napomenem samo s obzirom da mislim da je bilo i komentara da on sadrži mikroplastiku. Vi znate koliko je meni bitno voditi račun o ekologiji, tako da ja nisam proverila pre kupovine, moram da priznam. Međutim, sudeći po Google-u, ovaj proizvod ne sadrži mikroplastiku i generalno svi Unilever proizvodi, a i Dove je jedan od njihovih brendova, više ne koriste mikroplastiku. Međutim, on sadrži hidrogenizovan silikon i zapravo on stvara te grumuljice. Za njega kažu da nije idealan kada je priroda u pitanju, ali da jeste bolje rešenje od mikroplastike. Nisam imala dovoljno vremena da to istražim malo dublje. Verovatno ću to uraditi pred pisanje recenzije. Za sada, za dva korišćenja, prvi utisci su zaista fenomenalni, miris je nestvarno lep i generalno sam zadovoljna ovim proizvodom, ali eto, neka ostane sa rezervom pre nego što malo više proguglam o tom hidrogenizovanom silikonu. Sljedeći proizvod koji ste nedavno videli na storiju jeste Balena krema za telo. Ovo je njihov novi proizvod, Copacabana piše, i za sve tipove kože sa acai uljem, kupokao puterom i ekstraktom guarane sa egzotičnim mirisom tropskog cveća. Meni ovo apsolutno ne miriše na tropsko cveće i moram da priznam da je ovo prva Balena mazalica s kojom nisam zadovoljna. Ja generalno volim njihove mazalice, mislim da je odnos cene i kvaliteta zaista odličan. Međutim, meni ovo miriše na neke orahe ili na tako neke semenkice. I to se još više osjeti kada namažete na telo. Međutim, srećom, taj prvi jak miris nestane. Šta mi se ne sviđa? Ima jako čudnu teksturu. Nema mnogo belih tragova, lepo se razmazuje i sve je to super. Međutim, nekako ostavlja sloj na koži koji je konstantno tu. Miris isto zadržava, što je super, ali ne znam. Jako je čudan, drugačiji od njihovih losiona, drugačiji od njihovih krema koje sam do sad koristila, znate sami da sam probala sve što nude. Tako da nisam, zaista nisam oduševljena. Pritom, njegova cena je 500 dinara za 200 ml, što mislim da je dosta jaka cena za Balena proizvode. Njihove one kreme od pola kilograma o kojima sam vam pričala su mi bolje. Losioni njihovi su mi bolji, Alverdeovi također. Tako da, što se mene tiče, pakovanje jeste zaista prelepo, ali ja bih se tu zadržala. Tako da, nije preporuka. Još jedan proizvod koji za sada nije preporuka jeste Alverdeov buter sa orahom makadamije i karite puterom. Prvo, ovo je krema, ne puter. Mislim, nema teksturu putera onako da bude gust. Drugo, ovo ostavlja takve bele tragove. Ja sam vam ostavila story. Znači, mene je krenulo da hvata panika, ali bukvalno. Znači, to, ja ne znam sad ovde koliko vi uopšte možete da vidite. Užasni su beli tragovi. Znači, ja sam krenula da se mažem i samo sam u jednom trenutku ne znam šta ću da radim sa sobom, sa svojim telom, sa ovim proizvodom. Nemam zamerku kada je u pitanju hidratacije, zaista nemam. Međutim, mene jaki beli tragovi, one blagi mogu, koji se brzo razmažu, njih zaista mogu da podnesem. Ali kada su u pitanju jaki beli tragovi za koje je potrebno milion godina da ih razmažete, mene bukvalno hvata panika od njih. Tako da, za sad, za prva dva korišćenja nije preporuka, ali naravno pišem vam detaljne utiske. I posljednje dva proizvoda za negu tela jesu ove dve kremice iz Oriflame-a. Što se tiče njih, prva koju sam probala jeste ova sa roze poklopcem i pumpicom. U pitanju je Intense Hydration, ima neki AquaVive tehnologiju u sebi, Mineral Blend, na primjer.
food lotion i sadrži 50 ml. Što se tiče nje, ja sam nju počela da koristim čim su mi se oljuštila stopala, sećate se one maske koje sam vam pokazivala, koje ljušti kožu sa stopala. Što se tiče nje, nju sam odmah tada koristila i bila mi je super. Međutim, kako je sad već prošlo mesec dana ili više od mesec dana od kada sam koristila tu maskicu, stopala su mi ponovo sve više i više suva i ova krema mi nije dovoljna trenutno. Opet, ukoliko nemate problematično stopalo, ukoliko su vam stopala u dobrom stanju, ako tako mogu da kažem, onda mislim da će vam ova krema odgovarati zato što je jako nežna i blaga i lepo se razmazuje i bukvalno je kao neki losion. Tako da mislim da je sa te strane super i da će odgovarati, pogotovo sada u letnjem periodu, zato što se brzo upije i onda nemate bojazni ako nosite neke papuče ili sandale da će vam se onako ulepiti stopala u prašinu ili tako nešto. Međutim, ono što se meni sada mnogo više sviđa kada mi je koža stopala ponovo suva, jeste ova zelena kremica, ponovo Mineral Blend, Cracked Heal Repair and Smooth, koji sadrži 10% uree. Meni je ova kremica apsolutno prelepa, jedna devojka mi je čak poslala na Instagramu poruku, obavezno probaj ovu zelenu prvo, zato što je bolja od veoma zdrave kreme. Vi znate da sam ja opsednuta veoma zdravom kremom, ali da, ova je zaista fantastična. Izgleda da je urea sastojak koji meni jako prija kada je nega stopala u pitanju, tako da od mene apsolutna preporuka, jeste nešto gušća, duže ostaje na stopalima, ali ukoliko kremice mažete pogotovo u noću, pred spavanjem, mislim da vam je potrebno nešto ovako jače i ovo je krema koju ću definitivno ponovo kupiti, tako da preporuke. Samo dva proizvoda. Gde ćeš? Kada je neka kosa u pitanju, tu su samo dva proizvoda i ponovo po vašoj preporuci probala sam Garnier Hair Food banana masku za kosu. Pre svega, ova maska miriše prelepo. Ali meni ne miriše na bananu, ne znam. Odnosno, ja sam očekivala onaj miris krem bananica. Ovo je definitivno vlaže, ali je svakako prelep miris i moguće da bi mi se miris krem bananica ipak smučio u nekom trenutku. Što se tiče nje, probala sam je dva puta i prvi put sam pogrešila zato što sam onako oprala kosu do kraja, onda sam je bukvalno namočila ovom maskom i nakon toga sam stavila onaj turban Balain i kosa mi je bila nikad lepša, do te mere da je moj dečko prokomentarisao koliko mi je prelepa kosa, što mislim, apsolutno nikad ne primećujem. Svaki put kad ga pitam ili mi nešto lepo, on kaže nikad lepše i to je to, mislim. A sad je imao drugačiji komentar, što znači da je primetio. I kosa je neverovatno lepo mirisala. Međutim, bukvalno kada sam isprala masku, ona je već bila masna. Prosto moje masnoj kosi ne odgovara da na cijelu kosu stavim masku. Drugi put sam samo stavila na krajeve kose. Kosa je bila prelepa. Ljudi, mirisat ćete na ovu masku dok je ne operete sljedeći put. Bukvalno. Predivno miriše. Kosa je mekana, lagana, lepršava, lako se raščešljava. Nemam ni jednu jedinu zamerku, osim eto, ne stavite na koren kao ja, ali zaista velika, velika preporuka. Što se njih tiče, one su vrlo često na popustu u DM-u, u Liliju, u Tempu. Na mnogim mestima možete da ih nađete za nekih 400-450 dinara i mislim da se i tekako isplate. I poslednji proizvod koji imam da vam pokažem jeste Koresov šampon. Ovo je šampon koji sadrži sladić i koprivu i namenjen je masnoj kosi. On sadrži 85,3% prirodnih sastojaka, kupljen je u Grčkoj i za sad mi se sviđa. Izdrži mi kosa dva dana, što je vrlo često misana imenica kada je moja kosa u pitanju, tako da sam stvarno jako zadovoljna za sada, ali pričat ću vam nešto više kada ga budem potrošila. Mislim da je njegova cena bila 10 eura za dve bočice, ako se ne varam, ili tako nešto. U svakom slučaju, nažalost, Koresa nema kod nas. Neko od vas mi je ostavio komentar da nemaju ni nameru da dođu kod nas, što... Mislim, nisam srećna zato što mi se mnogo svidjelo na njihovu kupku i mislim da imaju sjajnu ponudu proizvoda, ali znam da ih u drugim evropskim zemljama ima, tako da eto, možete da potražite kada ponovo budemo počeli da putujemo. Ponovo sada preporuke, nema neki poseban miris.
Ali inače ne sadrži, ovdje ima ogroman spisak, ne sadrži mineralna ulja, petrolej, parafin, silikone, parabene, glikole, etanole, alkohol, boje, parfeme itd. Tako da, ukoliko ste u potrazi za nekim šamponom koji je 85,3% prirodan, onda preporuka za Kores meni se zaista za sad sviđa. Toliko od mene i od proizvoda koje trenutno testiram. Ja se nadam da ste uživali, kao i uvek čekam vaše komentare i nemojte da zaboravite da lajkujete ovaj video i da se pretplatite na naš kanal ukoliko vam se sviđa sadržaj koji stvaramo za vas. Toliko od mene za danas i vidimo se vrlo uskoro sa novim videom. Ćao!